Ja ću biti kratka. Pa ti si već kratka, rođena si tako u svim. Pa ti me razumeš. Da, ali ovaj, ne, vidi, ne treba za nju ništa specijalno pričati, brate. Ja nisam stvarno ispratio šta su naše drage kolege. Boga mi, ja sam ispratila. Pričale u jutarnjem programu. Vjerujem da su oni najavili baš kako treba i kako ona voli. Ja ću reći, a ti se nadoveži. Ajde reci, ja ne bi ništa pričao. Dobar čovek i još bolji prijatelj. Ne, ne, Ana, nije nam to večeras gošće. Kako nije? Ne, ne. Večeras nam je gošća Ivana Šlopi! Dobro veče, ja sam baš poklon za ovu godinu. Dobro, okej, da mraz, da znam da sam grešio, ali... Wow, gledaj sad, sad će da izgori Instagram kad krenu svi da... Sad će one poruke, hoćeš da budeš moj poklon za novu godinu i ostalo. Znaš, snimite ovo malo bliže. Snimite, možda nisu uhvatili, ovo je naš poklon. Iako bi ja iskreno više volio da ono što bi da mraz rekao, nisam zaslužio ništa. Pa da, vidi. Kakav smo mi poklon dobili i to pre vremena. I ovo ne pada, što je dobro je da ne pada. Dobro je da ne pada. Eto, čuli ste, dragi muškarci, ako se budete javljali i odlučili da poklonite Ivani, nešto dobro je da ne pada. Molim te. Ali stvarno sam ovo smislila u milisekundi, to je zato što imam ozbiljno. Ne, nego zato što si to stvarno pomislila. Da, zašto kada pogledala sam i rekla, vidi kako su tužni, s obzirom da neću biti za novogodišnje veselje zajedno sa vama. I onda sam pomislila, moram nekako da im se odužim što nisam došla i moram nešto da im poklonim. A prošli put sam, Ana, ti nisi bila tu, Kendiju nešto slatku. Znam. Pandira, kicu, neku, da. Jesi vidjela šta mi se desilo s tim? Sa slatkišima? Da. Pa ja sam pojela sve to. Ne, dobro to, okej, nisi sve. Ona je donela da sama ide. Ne, bre, nego... Otvori ono što sam ti donela. Pa jesam to rekla. Slušaj, ne znam ko je bio ispred sa nama i kao, ej, aj daj mi ona jedan kao slatkiš što je Ivana uzela da ih sad reklamiram koji slatkiš u pitanju. I ja sam, kako sam izvukao iz kese, naopako krenuo s ove strane da je otvorena. I skoro su svi, znači, ne znam, nekolika sam samo uhvatio. Znaš šta mene zanima? Šta bi kupila meni da sam ja to večer bila? Pandi, šamar, njemu slatkiše kao... Šamar. Šamar. Kendiju slatkiše. Tebi šta bi kupila? Pa ne znam, verovatno... Bolje da ne kažem. Nemoj onda. Bolje da ne kažem, to je onda baš strašno. Šalim se, znaš šta bi tebi donela? Tebi bi Ana donela kecelju jednu, pošto si ti domaćica. To ću večeras i dokazati. Ne, naravno, našela sam se malo, to je moj poklon za novu godinu, to sam ja ovde. To nije šala. To je dovoljno. Imaćemo još jedan veći poklon specijalno za sve vas, a to Ivana Šlopić će nešto opivati večeras, jer smo rekli, nova godina je euforija, svako večer neko će nešto pjevati, večeras ono što svi želite čujete, to je Ivana Šlopić. Kada izbacaš svoj album? Nikad. Jedino album mogu da izbacim album sa slikama kroz prozor, pošto sam na tim slikama nosata i ružna i debela u tom periodu iz srednje škole. Iskreno da budem. Tako da jedini album koji ću da izbacim je taj album iz srednje škole kroz prozor, ali ovako da snimim... Stani, si stvarno bila gojazna kad si bila... Naravno, da. Ma to ona misli. Malo, da. Ne, šalim se, zezam se. Ja uvek volim tako da se šalim na svoj račun da kad mi neko kaže nešto... A sledeći put kad dođe da moram se slike ti si bila... Sada sam se setila nešto. Mnogi slike si ti bacala. Da. I u zadruzi. Ju, jeste. Da, veće to. Skoro mi je izašla na Instagramu pa sam se setila. Jeste, cepale su se slike, bacale, ali dobro, to je život. Bolje i to nego da se grebemo i tako da. I da uskačeš u jezero i ostalo. Naravno. A dobro, bilo je svega, cepalo su u zadruzi, što jes.